Humanost je najlepša vrlina svakog čoveka. Još ako je taj čovek dete, onda je vrednost humanitarnog gesta još veća. Pri kraju ove 2018. godine učenici osnovne škole Raška su organizovali humanitarnu akciju i sav prihod ići će kao pomoć deci u bolnici u Tiršovoj ulici u Beogradu. Ovde u glavnoj ulici u humanitarnoj akciji učestvuju engleski kutak, humani kutak i odeljenje drugo dva i osnovne škole Raška. Mi smo započeli tu akciju sasvim spontano, sakupljali smo slatkiše i nešto od pribora, odnosno nešto čime bi deca mogla da se zabave u bolničkom krevetu, jel tako? Jer je cijela ova akcija u stvari u cilju sakupljena pomoći za decu koja su trenutno u Tiršovoj bolnici u Beogradu i koja će naravno sve praznike provesti tamo, pa naše deca žele malo da im olakšaju te dane i ulepšaju. Učiteljice i ja inače učestvujemo, učiteljice odeljenja drugo dva, učestvujemo na projektu koji se zove Magična interkulturalna mreža prijateljstva i imali smo nekih 9 zadataka kroz 9 nedelje, tu učestvuje preko 30 zemalja iz sveta, iz celog sveta. Jedan od tih zadataka je, eto, sasvim spontano se ispostavilo da napravimo evo ovih 7 jastučića sa zemljama sa 7 kontinenta. Tako da, i da ih prodamo na nekoj humanitarnoj akciji. Tako da smo mi lepo to sve uklopili i napravili, evo, i danas ovaj ovde događaj, da bi svi građani mogli da učestvuju zajedno sa nama u toj, eto, lepoj akciji i tom lepom projektu, inače. I pre nego što ste postavili štand, već je počela kupovina. Kako će da ide do kraja i dokad će da traje ova prodaja? Tako je, mi se nadamo da ćemo u najkraćem mogućem roku prodati sve što smo doneli i nadamo se da naši građani prepoznaju tu humanu stranu i naše deci i da će pokazati svoju humanu stranu i učestvovati danas u ovoj akciji zajedno sa nama. Iako je pao sneg i malo je hladno na polju, ti i tvoje drugarice ste humane danas, jel da? Da. Reci mi, šta radite vi ovde na ovom štandu? Mi na ovom štandu prodajemo stvari u dobrovoljne svrhe. Za decu sa posebnim potrebama skupit ćemo dovoljno novca da im kupimo neke stvari i da im ulepšamo sve praznike koje će oni tamo provesti. A ko je izradio sve ove lepe poklone? Nas 4, odeljenje drugo 1. Mi smo odeljenje 4.1 i mi to radimo za djecu koja sada leže u Tiršovoj ulici. Ja ću da vam ispričam šta smo sve mi napravili. Pravili smo čestitke, bojanke, nakit, ukrase i tako te ostale stvari. I koliko koštaju, na primjer, vaše čestitke, nakit ili to? Kako se to prodaje? Pa nama je svaki dinar važan samo da učestvuju u toj humanitarnoj akciji. Mi smo učestvovali u jednom projektu, to je interkulturalna mreža prijateljstva, čarobna mreža prijateljstva, koju je organizovala učiteljica Željana Radojičić-Lukić. U ovom projektu je učestvovalo 10.000 učesnika iz 30 zemalja sveta. Bilo je uključeno 400 škola, ako ne i više, među kojima smo i mi. Projekat je trajao 9 sedmica. Svake sedmice smo imali po jedan zadatak. Deca su to uspešno, u stvari mi smo zajedno to uspešno realizovali. Naravno, imali smo veliku i podršku i pomoć ove divne roditelja, ove divne dece. Tako to je i jedan od zadataka koji smo trebali da odradimo. Novac koji budemo prikupili, kupit ćemo šta je potrebno i poslati deci u Tiršovoj. Lep gest. Kako su deca reagovala na sve to i kako su prihvatila? Verujte, divno. Divno, deca su bila oduševljena. Koliko su uživala u ovom projektu, koliko su uživali u ovom projektu, možete njih da pitate, tako da su oni bili presrećni i zadovoljni. Sa nestrpljenjem su očekivali svaki novi zadatak, a ovaj koji je pretposlednji u nizu ih je baš oduševio. U ovom projektu znači učestvovalo odeljenje drugo, dva učenici odeljenja drugog dva i deca iz engleskog kutka koju vodi Slava Milenković. I na kraju da vam poručimo, budite humani i u 2019. godini.